Saška, ćeš sam minut, brate, da odim do WC-a, znači... Važi, važi. Uzim da smotam. Važi. Odgovara ljudima na pitanje neka, ako hoćeš. Aha. O efedrinu, isto mislim... sve najgore. Ja bi kod bodybuildinga, kod bodybuildera ovaj zanemario sve stimulanse, čak i visoke doze kofeina. To samo može da te upropasti na jako brzo, ako ovaj se uzima efedrin ili kofein. Ne savjetujem to iskreno. Ne bi. Pozdrav Gorane. Od kocke, pa mesečno se ovdje ne znam ovdje da ovaj da je bilo zavisnih od kocke, to ne mogu da se setim ništa. Pozdrav svima, ja sam zaboravio, ja sam se uneo u ovaj razgovor, tako da sam ja zaboravio da pozdravim sve vas. Pozdrav za Revolution. Kakav je osjećaj na 2,5 grama testa? Pozdrav Peđa, 2,5 grama testa. Nije ni malo prijatan osjećaj. Plus sve onoga, znači negdje oko 5 grama hemije je bilo nedeljno, to je katastrofa. Vinstrol solo, ne stavite. Pozdrav iz Sarajeva, pozdrav za Sarajevo. Pozdrav svima. Proviron, dobra stvar. Pre-workout, izbjegavajte po meni svi stimulansi, to je samo te navlači na to. Radim online coaching, naravno. Pozdrav svima. Da, vidio sam, ja zaboravio neka pitanja ovdje. Ja vidim, ja nisam ni čitao da ljudi postavljaju pitanja. Jedan dečko je rekao, ono, kao u suštini sve da nabodiš, to je izvukao kao zaključak. E sad moramo tu da i malo ispravimo sliku. Kad pođemo od evo lokalnog nivoa. Vidimo slučajeve da 5 momaka uzme, na primjer, isti prvi ciklus, a svi drugačije odreaguju. Onaj koji nije uspio na 500 mg da napravi napredak, neće na 5000 mg. Znači, yes. 500 mg je drastično više nego što on imao prirodno raspoloživo. Ako nije mogao ući u formu natural, neće na hemi. Znači, pola posla je rodice za ovaj sport. Znači, najviše sam ubijeđen u sljedećem. Ako od bodybuildinga nastrada neko poznat, mi čujemo. Ali koliko je u svijetu onih koji su popadali, ali su nebitni. Znači, Saša, pa i ovi bitni ovdje sve se zaboravi za 3 dana. A to je ono što sam napisao, zaboravi se. Ovo je sport, samo melje. Pazi, sad ću ti reći nešto. 1998. godina, Evropsko prvenstvo u Beogradu. Bio je Jovo Stanišić, je bio predsjednik bodybuilding saveza Jugoslavije, Srbije, šta već. I pozvali su nekog stranca da bude gost pozor. Okay? Oni su uzeli gomilu love od sponzora svega da nas smeste, ne znam u koje hotele. Znaš, oni su nas smestili u hotel Taš, domaće bodybuildere, mislim ono Krš, a njih su smestili u hotel neki isto Krš. Oni nisu hteli tu da odsednu. Bilo je 30 i nešto zemalja. Oni su otišli svojim troškom u neke bolje hotele. I sad, na primjer, kad je bila ta svečana večera, nema hrane. Nema hrane. Oni izveli neku čajnu kobasicu, nešto bilo malo. Ja se nadam da se ovi naši takmičari sećaju. Oni su poludeli, počeli po onom restoranu. Ja ne znam gdje je to bilo da razbacuju sve, da lupaju po onom. I onda je onaj kuvar naš izašao, kaže, ljudi, ja u životu nisam vidio da neko ovoliko jede, mi smo spremili, ali ovo je neverovatno. Kaže, evo, pojedite mene, kaže onaj kuvar, dedica, neki simpatičan, znaš, meni ga bilo žao. I ovo Staniči uzeo novac i šta se desilo? Dolazi ovaj, vrate, i ovaj kaže, hoće ovaj da priča, kaže, hoće pare za guest poziv. I kao, ovaj se smeje, a ovaj ne razume srpski. I ovaj kaže, koje pare? Pa kaže, brate, obećali ste pare, čovjek došao, ne znam odakle, znaš, pare. Nema ništa para. Kažemo da nema ništa para. A znaš, kroz sve. A ovaj kaže, brate, šta kaže ovaj? Ovaj kaže da će da bije.
Znači, kaže, taj voli, kaže da će on sad da bije. A Jovo Stanišić kaže kroz osmeh, kaže, ej, nemoj da mu dovede moje kickboksere sa Vračara, kaže, jeba će mu kevu, kaže, nemoj da mu dovede moje kickboksere, kaže. Zamisli. I onda kad smo se mi bunili svaki put za ovaj, kao sad kod ovog Francuza što se bune za takmičenje i to zašto su takmičenje i dalje na tom nivou, i ovo Stanišić je uvijek rekao, kaže, neću da se takmičite, ma ne morate, ima budala koje hoće. Evo, tako oni nas... Tako oni treškiraju, vi stvarno smo budale, stvarno smo budale. Kaže, ma ima budala koji će da se takmiče. Tako i danas treškiraju naše takmičare tamo na lokalu. Zato što oni gledaju da uzmu pare, ja znam gomilu njih, neću da imenujem, koji su došli tu sa bez igde ičega, a sad imaju gomilu stvari. I znam gomilu bodybuildera sa kojima sam dobar, koji su u savezu, koji kaže da, ja sam tu zbog koristi. Tako pa, da brate, to... jedno je vajaj, bi. Otvarao sam neku zvančnu stranicu, gledao taj kalendar takmičenja i stvari, izlazi ovaj disclaimer oko korone i objašnjavaju kao da se u fazon što prije vratimo našem ono zdravom načinu života i ono, ta riječ kao healthy se spominje previše, brate, da jednostavno se povraća od licemjerstva tu. Jeste. I znači sve, dobar je bio pokušaj 90-ih, kako se zvala ona liga gdje je Robinson, ali ne Robi, već Eddie, nastupao pa je napravio sebi sa Vaderom problem. Gary Stradom je bio njihova najveća zvezda, bila je World Bodybuilding Federation, WBFF. Davao dobar novac, poštovao takmičara, ali to nije zaživilo. Znači... Dve godine je trajalo. Pazi, te godine Lee Haney pobeđu na Olimpiji, dobija $100,000 za to takmičenje. A Gary Stradom je imao za tu godinu zagarantovanih $400,000 od ove druge federacije. On je 4 puta dobio, a fond nagrada za celu Olimpiju je bilo $250,000. A Gary Stradom je sam dobio skoro više nego duplo od svih takmičara na Olimpiji. Šta sam teo da ti isto nešto napomenem malo pre da se nadovežem na nešto... Sjetit ću se, teo sam nešto se nadoveže malo prije što smo pričali. Da, mislim da sam za Jean-Pierre Fuchsa nešto pričao, on je tražio izlaz iz toga. Tako ja, kad sam čuo taj intervju, ja sam to vidio, jebote, meni je bio izlaz ta povreda. Ja sam to posle shvatio, u tom trenutku ne možeš da shvatiš. Znaš, dolaze pa ti kaže, ne znaš zašto je to dobro, ovo šta može dobro da bude, brate, povredio sam se, znaš. U stvari, da se nisam povredio, ja ne bi decu imao sigurno. Znači, to je bilo suđeno tako i moralo tako da bude. Znaš, ovde u Gold Gymu u North Hollywoodu gde sam ja trenirao, trenirali su gomila profesionalaca. Ja ne znam da se sećaš onaj Quincy Taylor. Da. Da. On je imao neku, znaš, onu ludačku facu, bio nekim filmom, on je uvek lako nešto. Išao, znači, po teretani ludak, ali sa mnom je bio okej, znaš, ja znam, njega je ovaj, pomagao mu je Albert Beckles, Albert Beckles je stalno tamo u teretani i ovaj, radio sa njim, stalno ga je trenirao i onda idu u slačionici, bilo je ogromno ogledalo preko celog stakla, preko celog zida i ovaj, on je tu postirao i ako neko zastane da gleda, da pozira, ovaj ga bukvalno otra, ajde, brži, pičku mate, brži, znaš, baš ono, vulgarno, znaš. I šta se dešava, recimo... Nema on takve psovke, brate. E, slušaj ovo. Naprimjer, neko radi lat mašinu, neki lik radi lat mašinu tamo u teretani, jebi ga rekreativac ili šta već, možda žele da bude takmičar. I ovaj dolazi i kaže, ajde, gubi se. I tako svima. Naprimjer, svaka sprava što se njemu kaže, ajde, gubi se, znaš. Ja trenirao s nekim likom, a on je na NPC-u, znaš, bio okej, znaš. George se zove. I dolazi George, radio na lat mašini, i ovaj mu kaže, ajde, gubi se, znaš. A mislim, George je niži rastom, on je pravi bodybuilder, ogroman, znaš. I ovaj mu kaže, kao, vidi ovo budalo, brate. I on uze šipku ono za tricep, znaš, ono malo pravnu. Kaže, sad ću da mu jebe mater, kaže, sad ću ovom šipku, kaže, reko, stani, bre, stani. Ma šta meni on tu glumi, kao, ajde, šetaj, kao, meni kaže da šetam. Kao, pa jebaću ti mater, sad ovo... Nikoga nije podnosio teretane, nikoga nije podnosio. On je sve terao, ono sa, ne znam zašto je bio toliko stalno, bio nešto nadrkan, kad god ga vidiš. Nosi onaj galon vode sa sobom i neka namrgođena faca, ko da, znaš, ono, stalno nadrkan.
I onda, pazi, fora ovo, sad ću ti reći, ja sam dobio... Bez ja seksa sam je možda bio godin dana, tako vam se ponaša po priči. Jest, jest. Pazi, ja dobijem sponzorstvo te godine. Ja došao ovdje u Americi, ja mislo, ovi bodybuilderi, brate, znaš, to se radi, to, znaš, ono, to su neki kao celebrities. Brate, onda dođe ti neki poznati bodybuilder i magazin, što se vidio, on valja steroide. Majko. Brate, imam ovo, imam ono. Kad ti shvatiš, brate, oni svi valjaju nešto. Svi živi valjaju nešto, jebate. Ja pa sam koliko ljudi direktno živi od toga? Da nema potrebu da petlja, brate. Pa jedne godine, znaš, da ti ne navedem imena, neću da se neko nađe prozvan i to. Na Mr. Olympiji u Vegasu, kad je onaj DA upalo u sobe, gomilu njima. Dennis Jamesu, da ne pričam, ovaj Jay Cutleru, Sean Ray, svi su bili pohapšeni, znači na par sati nisu znali da će da se takmiče na Olimpiji ili ne. Jer je tad bila neka velika... Pa, bila je neka priča da su prebacili ogromnu količinu steroida. Ogromnu količinu steroida, to je bilo nekih, ono, par miliona. Bila priča, ovaj, pa su oni svi bili pohapšeni na par sati, saslušani i poslije kao nešto bilo, ali nisu uspjeli da nađu ništa na vreme. Ovaj, tako da su se izvukli. Viktor Martinez je otreso za hemiju, brate, i znaš, tamo je to drug, koja je kategorija narkotika, steroid tamo? Prva? Ne. Kazni su po krivičnom veliki. Mislim da je treća, ne znam, nisam siguran. On je dobio, ne znam, par godina, brate, 4, stvar, koliko? Pa pazi, ja sam bio jako dobar s nekim likom, neću da volim mene, on je Rus. Oni su imali njihov lab koji je bio jako poznat u Americi. 2007. godine, kad su bila ona ogromna hapšenja za to, ne znam kako se zvala ta akcija, ja ga zvao za neku hemiju. On je meni to davao, znaš, on drži neki lanac prodavnica ovdje, ja uđem u prodavnicu, on kaže uzmi šta hoćeš, mesa, uzmi šta god hoćeš. Napunem, on kaže uzmi nešto za decu, ovo ono. I ovaj, on meni dve nedelje pre toga kaže, skrivaj se bacaj, ne zovi me ništa, nemoj da ovo. Ja rekao, šta je ovo, šta je ovo, znaš, ono, ne javlja se. On samo mi poslao poruku, sve baci iz kuće, sve pomeraj, znači. I dve nedelje nakon toga, on je imao informaciju, pohapsili su sve živo u Americi. I tad su Viktora Martineza uhapsili, uhapšen je i ovaj Evander Holyfield. Šta je bilo, ja sam znao jednu grupu ovdje iz LA-a koji su radili sa doktorima i oni su ovaj navodno dobijali te recepte, uzimali hormon rasta, ali pored hormona rasta su dobijali jako skupe lekove protiv side i za rak koji navodno pomažu. Imuno milo šta? Hm? U koju svrhu su uzimali to? Ne, oni su to uzimali od doktora na recept da bi preprodavali. Da bi... Aha, na crnom tržištu, da. Radi profita, da. I oni su otišli, znam da je taj deal bio tamo sa Viktorom Martinezom, trebali su to da odrade. Imali su pun auto i nisu mogli da lete, nego su išli automobilom na istočnu obalu. I neko je pevao, njih su presreli. I meni kaže, taj lik nas su uveli u prostoriju. I kaže, imate... ovaj, dve opcije. Oni su imali, ne znam, preko par stotina hiljada dolara kod njih plus u robi je bilo jako puno. I policija mi rekla imate dve opcije. Da ostavite ovo sve ovde i da izađete napolje i da se vratite kući. I doktor neće dobiti, ili da ga suspenduju, nikad neće više biti doktor. Ili da idete u sud da se borite za pravdu, kao naš. I ovi se kaže, mi izašli napolje, imali nešto para na kreditnoj kartici, sipali gorivo i nazad za LA, jebi ga. Znaš. I vidiš, kako putna priča, policija sve to uzela. Znaš, policija je, brate, svuda ista. Hm? Svuda su isti. Ma isto znači. Sve. To je... I vidiš, to je mene ta zaprepastilo, tako da mene je čudilo, jer... ja sam pomogao jednom profesionalnom bodybuilderu, Moa Nuti, iz Libana, koji je živo sa mnom jedno vreme, nije mogao gdje da ide. On je bio prvo kod Samir Banua, pa ga ovaj izbacio napolje, njegova žena nije mogla više da ga trpi, jebi ga. I ovaj,
I on je došao kod mene i onda mi smo se tu družili i onda se on izdvojio i kaže, e, uhapsili su ovog dečka, ajmo da skupimo, kaže, 50.000 da ga vadimo iz zatvora, kao, znaš, da se brani sa slobode. Međutim, njega puste iz zatvora, što je bilo jako čudno. Pa i logično, na ulici, brate, odrukuje. Nije pušten tek tako. Slušaj, I bilo je kod nas to nemoguće. radili su mnogi tako puštali. Bilo je nemoguće da ga puste. Sad ću ti reći nešto. Meni 3 dana pred zgradom stoji neki kombi. Ja imam osjećaj da oni mene prate, da mene gde god ide. I taj lik što je bio u zatvoru, on je Egipćanin poreklom, dolazi kod mene kući, ode uvek to lepo vreme, on dolazi jakom zakopčan da ode. I kaže, e, brate, znaš, imaš nešto Navlači hemije? fric. E, treba mi hemija, treba mi puno hemije. Da mi Rekao, brate, prodaš ne. steroide. Aha, da. Da Rekao, kupiš za brate, tebe. nemam ništa, imam tu 2 ampule kući, to je sve što imam. Ja sam ukapirao kako on meni postavlja pitanje da je to bila teška nameštaljka, znaš. I ništa, ja rekao, brate, nek dođu da se blamiraju za 2 ampule depoa, lupam tamo nešto, znaš, testosterona. I ništa, on izađe odatle i posle par dana zvoni telefon, meni se javlja supruga na telefonu, jedan put ja vidim faciju i ona meni kao, kao, oni znaju. Šta bre znaju, jebote, ko zna? Kaže, zvao je DA office iz San Diego. Kaže da ona ode na razgovor sutra sa njim gde hoće. I ona je rekla u neki Starbucks tu pored nas. I ja kažem, brate, oni da znaju, oni bi ušli kroz vrata. Ne bi oni tebe zvali na razgovor. I ona je Bravo. njima tražila broj značke, to ona je zvala tamo i one su stvarno bili ti agenti. I on je sutra rekao njoj, kaže, ja vidim da si zvala, vidim da si proveravala. I mene taj agent posle zove da izađem, on je bio pored auta i on meni kaže, moj sin se bavi američkim futbolom. Ima ne znam koliko, 17-18 godina, teo bi malo da nagruvaš, kakve savjet bi mi dao, šta da uzimam. Znači, ja Navlači. mu tu... Pa ne, nije bilo okej, okay. Ja mu rekao šta da uzima, znači ja mogu da mu kažem šta da uzima, ali ja to nemam kod sebe. I tako da su oni, mora da te obaveste posle toga kad je istraga završena. A ja kažem tom liku, rekao, jebote, ja tebe od nekud znam. Kaže, naravno da me znaš, mi smo se viđali non stop. Kaže, on je non stop bio oko mene u teretani, ovamo, onamo, znaš, neko je pustio priču i sad oni te prate. Oni te sve vreme prate. Kao što je bio jedan lik, on je bio jako dobar, takođe na nacionalnom nivou, imao je potencijal da postane pro, bio nešto u zatvoru, valjao neki kokain. Poreklo Meksikanaca. Vratio se iz zatvora i Onda nosio... razumijemo čovjeka, brate, ne osuđujemo. Da. Ako si Meksikanac, brate, čim da se baviš? Jeste. I slušaj, fora, dolazi on, vraća se u teretanu i nosi ogromnu Bibliju sa sobom. Kaže, come brother, pray with me, pray with me. Znaš, da se mo... I sad svima tako te tani, daj moli se sa mnom. Kaže, Čija tako? I found the Jesus Christ is my savior. Sve Isus, znači sve kao, dobio sam dete, ima 6 meseci, sad sam čist, neću više, kaže, Bog mi je svedok. Sve. I onda, pazi, kada trenira, ima jako dobru klijentelu, on kaže, give me 3 more. In name of the Father, come on. In name of the Son, one more for Holy Spirit, one more for Holy Spirit. Ovo, brate, dere se u teretanu, kao, znaš, za oca, sina, ajmo još jedan za sve. Čekaj, je li on ostao u bodybuildingu? Ma ne, nije, on je igrao, bio ogroman i trenirao ljude. Šta je bilo, jebote, jedan dan u teretani, on taman da izađe sa tom Biblijom na vrata i ovi undercover agents skoče na njega i uhapse ga. I mi saznamo, brate, da je on kamionima iz Meksika prebacivo kokain. Dobio 11 godina robije, jebote. To je bio paravan. E, to je bio, mi smo se zaprepastili, rekao, jebate Au, brate. koliko pobožan čovjek valja kokain, jebate. Au, brate, to je ono, farisejstvo je teško da se mjesto. E, Šta tam nevjerovatno, ja sas? sam zaprepastio. Znači, oni su ga pratili sve vreme. Bilo njih 10-11 ovih agenata koji su skočili na njega, kako je on izašao iz teretani jedan dan, oni skočili na njega, on s onom Biblijom, znaš. Majko milo, e. Ludak, ludak. Da. Jo,
Da je Pablo Escobar vjerovao, brate, bilo bi drugačije. Jeste, da. Da. Bilo bi drugačije. Ti... A zbog takvih stvari, brate, mi je zgađeno bilo, ono, kad kroz ljude posmatraš. E, luda priča, brate, ovo znači nerealno. Slušaj, ovu priču, ovo će da te zaprepasti, ovo će da se zaprepasti. Poznao sam nekog lika iz Beograda, znaš, Miroslav, Mira, i on vozi onaj šatal od aerodroma do kuće, voze ove putnike ili pokupite kuću i pokupi još par njih i odvede se na aerodrom. Znači. I tamo on upozna nekog crnca, kaže on je super sa Robbie Robinsonom. Kaže odličan je s njim i pita da li ti možeš da mu nabaviš pravu deku. Deka do robole im pravi. I rekao, kako bre jebote, znači kaže, da se nađem ja sa Robbie Robinsonom. I nađemo se mi, vrate, Robbie Robinson, zamisli, legenda, jebote, za mene bilo neshvatljivo. On dolazi, ima šofera, onaj town car, ima šofera, on sedi pozadi, a ovaj lik ga vozi. Ne, mislim, gospodin. Gospodin, daš. I sad on, ovaj, izlazi iz automobila, šofer i meni otvara vrata da ja sedem na zadnje sedište. Ja sad kažem, Robbie, jebote, tako mi je čas, znači, ono, ne mogu da verujem, ja sam vas gledao Pumping Iron i to, znači. A on traži Decadora Bolin, original. Ja pitam koji, kaže onaj mali. Znači, one male bočice, on je traži onaj organo. Norma i organo što su bili. Grška jest, norma. Jest. Grška... Da. Šta su grška norma? Organo on je bio. Iz... Norma Hela, Grška i organo Holgan. Iz Skandinavije neki što je bilo. Yes. I ja se ovaj zadao da ja nađem Robbie Robinsonu jebote, da mu nađem to. To mi je bilo ono, znaš, ne znam. I nađem na njemu onaj grčki. Original. Original. Nađem na njemu i sad na onome piše Nadronello Decadonat. Ne piše Decadora Bolin. Decadora Bolin piše na holandsko. I mi se našli ovaj... A on ne zna za generičke nazive, jel, Robbie? Ne zna, ja sam zaprepastio. I ovaj, on mene... Mi se nađemo na parkingu Burger Kinga i uđemo unutra i on gleda ono. Znači, this is real. Rekao, real, 100% it's real, you know. If something, you don't have to pay me. You don't have to pay me, no, it's like... On je uzao par bočica, nešto smešno, ne znam. I ovaj, zove mene posle par sati. Hey man, what the fuck did you sold me? What the fuck is this? I rekao, šta je, evo to, onaj grub, onaj glas. Kaže, this is Nadronolon Decanonat, it's not Decadora Bolin. Ja se zapropastim, ja mu kažem, Robbie, generički naziv je Nadronolon Decanonat, samo Organon može da koristi ime Decadora Bolin. Ne smije ni jedna druga firma da stavlja taj naziv, oni imaju zaštićeno to, to je zaštićen naziv. Ja se zaprepastio da on to nije znao. To je bio meni ona, da. Kao i kod nas, što su htjeli plava srce, brate, a meta nisu. Ono, da, kao... to, da. Neće meta, noće plava srca, ono isti džavo. Mislim, ovaj... Šta tu mogu da ti kažem? Kažem ti da se nevjerovatno ovdje i da. Padaju ko sveće, ti sam znaš i mnogo toga se ne objavi. Naprimjer, sad ovaj Luke Saddle su objavili to zato što je bio tu popularan. A gomilo ljudi, naprimjer, ne znam da li si čuo prošle godine, devojka koja se takmiči žena u fizik kategoriji, otišla je ovdje u Tijuani, u San Diego, da stavi implante u listove. Znaš, ja mislim da je David Palumbo to objavio nešto kratko, pošto on uvek objavi tako, ja mislim da je on radio sa njom, spremao za takmičenje. Ona je udata, ima supruga. Ispale su neke komplikacije, dotok krvi u donji deo ekstremiteta je bio ovaj, nije mogao valjda da ide, i oni su je hitno vozili u San Diego u bolnicu. Nisu stigli na vreme, njoj su amputirane obe noge od kolena naniže, kao Flex Willer. Zamisli zbog koje gluposti, zato što je stavio implantante u listu. Da li je to vredno toga, ovaj sport, pogotovo danas,
nema nikakve zarade. Nekad je bilo to ta sponzorstva, a danas... Žene mogu biti, brate, dobre ribe, ali da nemaju samopouzdanje, ni malo. I da pravi neko lažno samopouzdanje. Takve kad uđu taj sport gdje stalno te porede, brate, to je gori mi nego nama, vjerovatno. Jeste, jeste. Ti znaš da je, da je Flex Filler 97. godine nije mu bilo dozvoljeno da se takmiči na, na Mr. Olympiji, zato što je stavio implante u, u listove. I on je tad dobio već komplikaciju sa tim donjim ekstremitetima, mora je hitno da ih vadi iz listova. I vidiš da sad, nakon nekoliko godina kasnije, kako čovjek stari, njemu su amputirali tu nogu. Znači, nije to, to je po meni, mislim, neću da grešim dušu, ali po meni on je još imao problema sa tim dok je bio mlađi, on nije trebao da stavi te implante. I onda kad sad kad povežeš ove ljude koji stavio implante u listovima i čuješ kako im ove amputiraju ove noge, onda vidiš da to ima, ima smisla kad čuješ te doktore što pričaju o tome šta ti implanti rade. A brate, znači, to... prevara je, evo, neku, neki moj stav u svemu tome. Uzijet ću, brate, te hormone, ješću, trenirat ću ciljano mišić, ako ne mogu da ga, da ga izgradim, neću, brate, stavljati neko, nešto drugo u sebi, znači. Nekako mi je, jednostavno mi gledam kao prevaru. Pazi, mnogo ovdje ljudi na postupnju, evo, Phil Heath, teško da se vratiti na Olimpiju, iako ima velike šanse da... A zbog da, čega? Šta je problem? Ne? Pa on se bacio na biznis. On, njemu je to nevjerojatno mala zarada za to, koliko sam ja razumio. I oni traži, i oni taj green da im Olimpija da, pošto su, oni privlačaju velike ovaj, mase ljudi na, na tom takmičenju, da Olimpija dužna da im da neke ekstra novac, pošto su oni jako popularni da su... Iznad ostali. Jeste, da su iznad ostali. I oni su mislili sad da su oni kao neki u rangu nekih košarkaša, znači kao da je ovaj, kako se zove, LeBron James ili neki američki fudbaler, oni su mislili da su oni na tom nivou. Da oni trebaju biti plaćeni shodno tome. A oni da idu tamo da se zamaraju za tu nekih bednih 500.000 ili koliko već dolara, 400.000 dolara, na to treba da plati i porez i sve to, vidiš da je Phil Heath, on se bači na biznis sada. Jer je danas u bodybuildingu jako, jako teško napraviti novac. Oni ti kažu, kaže, zašto nema sponzorstva? Kao, pa kaže, pravi tvoju, kaže, platformu na, na društvenim mrežama. A onda možeš da zamisliš rekreativce, ovdje, ja mislim da je kod nas isto tako, koji rokaju kao ludi. Znači, rokaju hemiju, nemaju ništa od toga. Niti imaju novac. I najgore je to što su rekreativci. I onda oni umisle da su neki eksperti, uzimaju te visoke doze svega i svačega i sebi uništavaju zdravlje. Ajde, razumijem ovog takmičara koji misli da će nešto da ima od toga. Ili radi to iz ljubavi. Kaže, kao što naši kaže, pa dobro, radi je to, vole je to, umro je od toga što je volao. Brate, ne ide baš tako. Znaš, tako sam ja... Kako je to ljubav ako te ubije? Ono. E, to ja kažem, kao na, mislim, drugi, drugačije sam razmišljao kad sam pre 10-15 godina, apsolutno sam drugačije razmišljao. Mogu da kažem o sebi Pričaj, da sam bio totalan kreten i prema sebi i prema drugima oko sebe. Ali ovaj, shvatiš da je ostariti privilegija. Pogotovo mi koji imamo decu, ja da imam muško dete, da mi kaže, e, čale, hoću da se rokam, brate, nemoj da se rokaš, brate, nemoj. Bodybuilding, molim te, uzmi tenis, uzmi nešto, radi košarku, nešto tamo, uči školu. Mislim, ne bih volio da vidim svoje dete u bodybuildingu. U istim mukama. Hm? U istim mukama, jedino što, sad kad sagledaš, brate, da se vratiš u prošlost i moraš prijeći isti put sa ovom pameću sad. Znam da ti ne bi ga prelazio, ali ima nešto što je ovaj sport i meni tebi dao. Slobodni smo, nismo robovi, možemo lijepo živjeti od toga i ima prednost. Ali nas, ego,
unakazio. I vidio sam momke koji uspijevaju kontrolisati tegu i misle da to čak i nekad može na duže staze donijeti rezultat. Ali većina nas uzme taj cilj kao jedini. I vjerovatno je to cijena uspjeha, ne znam. Ja se apsolutno slažem sa tobom. Ja sam tebi rekao da je jako dobro i dobro je da imaš strpljenja i da imaš volje da postavljaš takve postavke u vezi svega toga. I nadam se da će ovi mladi da razumiju to šta ti želiš da kažeš o toj energiji, o približavanju Bogu, o svemu što pišeš. Ja se nadam da će oni, da će barem kod nekolicine njih, znači da kvrse nešto u glavi, da shvate da u stvari nije samo hemija i dizanje tegova. Da bi postao šampion mora da imaš kompletan sklop. Kompletan sklop. Šta je mene I brate, oni uzmu hemiju, nemaju viziju, to sam vidio. Ne zamisle ono što žele da ostvare. Ne vizualizuju ljudi bukvalno. tijelo koje žele da izgrade. Nema umjetnosti, brate, vulgarizuju, znači. Kao da od nečeg što je mnogo dublje vide samo površinu, ne znam. Jeste, jeste. Pa mislim, ja sam bio u istom košu, ja moram da priznam, ja sam bio u istom košu, ja sam totalno gledao na ovaj sport drugačije, znaš, ono, mislim, kad sam shvatio ovdje šta se radi, mislim, sad kad vratim film, mislim, ja ne mogu da verujem da sam tako neke stvari radio. Znači, neshvatljivi su mi sa ovog stanovišta danas, znači, kažem, jebote, šta je mene teralo da to Kao da radiš. ne postoji život posle takmičenja. Da, Ono eto. se bliži, gaziš se i samo te posle stižu možda strahovi šta si sve mogao da uradiš. Pa ljudi ne shvataju i ako vidiš ovi svi koji pokušavaju sa 50 godina da ostanu veliki, što je po zdravlje ja veoma, veoma kobno. Svi se razbole ili im se desi ono najgore. Mislim, treba prihvatiti realnost i kad si vidio nekog sa 60-70 godina da je prenapucan, veliki, to je neverovatno, znači nema da vidiš ti nekog bildera 250 poundi, 300 poundi da se on šeta sa 70 godina. Nemoguće doživjeti te godine, nemoguće Naser je doživjeti. čist primjer. Dorijan je sam izjavio da je htio da drži 130 kg mišića kao što je Naser. Kaže, sigurno ne bih bio među živima. I kaže, ono što je radio na sebi kao olimpijac, posle radio mnogo na tom zdravlju, znači kardio i vježbe, znači drugog tipa, znači da bi mogao da bude funkcionalan. Ali kad je uzeo ayahuasku, recimo, i se gledao na London Real emisiju, Gledao sam, slušao sam sve njihove izjavio je da časnice. 20-30 godina konstantnog zapisivanja svakog obroka, treninga, serije, života samo za to. Kaže, to je bio ego i ništa više od toga. Ti ako želiš 6-7 puta, znači svake godine zaradi da budeš najbolji bodybuilder na svijetu, ti ne možeš biti vođen, znači, bez ego motiva. Definitivno. Ja sam to slušao. Ako mi se ukaže prilika da upoznam neko ko može da me odvede do šamana ili nešto, da to uradim, definitivno ću raditi. Ja sam veoma zainteresovan za to. Naser, ja sam sa Naserom par puta pričao, dobro što si on je isto rokao neverovatne doze. Neverovatne doze. Ja ne znam kako je mogu toliko anadrola da rokaju to. Ja sam na dva anadrola, ja nisam mogao ništa da jedem. Ništa. Ništa ne možeš da jedeš. Dobio sam gorušicu, takvu gorušicu da je to bilo užasno. Jeste, on osjećaš nevjerojatnu snagu, to ne možeš da rasteš, jel, tebi treba hrane. I onda smo ja i još jedan profesionalni bodybuilder otišli kod Scott Mendelson, kod njega u teretanu. Scott Mendelson je tad bio svjetski prvak u bench pressu. A njegova supruga je bila maltene veća od mene, jebate. Njene ruke su duplo veće, njeni prsti duplo deblje nego moji. Ona se žena brijala, imala jaču bradu nego ja. Joj, mi smo tu nešto počeli da pričamo i ona se bavila powerliftingom. I ona pita nas, mislim, čuo da mi pričamo o anadrolu, da se žalimo da gubimo apetit. I ona nas pita, kaže, koliko uzimate anadrola? Kao 100 miligrama. Kao, pa vi ste mala deca, kaže, ja uzimam 5 anadrola na dan. Kaže, kako nemaš, bre, žena uzima 5 anadrola na dan. Brate, nije to više žena.
Nije žena. Ona više nije žena. To je neliči na ženu. Znači, ona nama kaže pre svakog obroka, kaže, kad uzimam ovaj, ja ga izgrickam. Izgrickam prvo ustima skroz, kaže, isiše kao bombonu, pa tek onda kao, znači, ovaj, samo tako, nikad ne guta celu ovaj tabletu. Tako da smo mi probali Anadrol da uzimamo na taj način i stvarno je ovaj bilo totalno drugačije. Nisam imao gorušicu, mogao sam da jedem. Zamisli, žena nas je naučila kako da uzimamo Anadrol. Čuo sam isto savjet kao da se izdrobi u obrok. Da, pa to kažem, znači to je ista fora, da, to je sigurno, da. Yeah. Ja sam primetio da je pomoglo dosta, ali nije dobar osjećaj na Anadrolu. Meni je taj lijek jednostavno težak, brate, krvario sam iz nosa noću. Prostata me tad stezala nekako, loše sam ga podnosio, DHT derivati inače. Isto, ja sam probao nekoliko puta sa tim, ali nisam duže mogao da izdržim u dve nedelje. Ja sam hteo, ali nisam mogao, znači nervoza, nevjerovatna, pogotovo trembolon isto, šta sam primetio kod toga? Sve je okej, ja sam po prirodi jako smiren. Ali kad sam bio na tome, kad se iznerviram, ja ne mogu da se spustim dole. Znači, ostaješ nervozan danima. Ne može da se spusti dole. I tako ja vidim, na primjer, ovaj, pogotovo koji ima psihičke probleme, neki bodybuilderi koji hoće da se, na primjer, okne, kome svega dosta, ako slučajno ga nešto inicijalna kapsula krene, jako teško da će da ga pusti, on će definitivno da ode na tu stranu. Definitivno steroidi mogu da budu upaljač za to. Definitivno. Pa evo Luke, ovaj, Sandu, brate, to je situacija gdje ne možemo reći da ga je hemija ubila, ali kad kaže on, njegov taj prijatelj, da je imao te demone koji su ga proganjali još od prije bodybuilding, on nije mogao raditi na sebi na toliko hormona i konstantnim ciljevima i očekivanjima koje je sebi zadavao. Tri dana pre njegove smrti, ovaj Fuad Abidad je radio podcast sa njim i sa još jednim bodybuilderom. Zaboravio sam. I ovaj počelo kao kroz šale, ovaj ga pita šta je prva stvar koju, kad ustaneš ujutro, o čemu prvo pomisliš. Znači, i ovaj kaže, ono, Luke Sandow, znaš, stavio neku facu i kaže, ne mogu ja to da pričam o tome. I kaže, šta bre, kao, šta je to, kaže, šta je, kao, ne mogu, kaže, previše je morbidno. Kaže, ovaj, kako morbidno, kaže, pa kaže nam o čemu se radi, kaže, sad stvarno si me zaintegrirao, kaže, neću da nastavim dok mi ne kažeš. On kaže, ne mogu da kažem, ovo je previše morbidno. Kaže, svako jutro kad ustanem, ja imam jako morbidne misli. Kaže, ne želim o tome da pričam. On kaže, čekaj, ti ideš na terapiju? Kaže, da, idem već duže vreme na terapiju, jedan put nedeljno, imam terapeut. Kaže, pa ti to pomaže? Kaže, pomaže, on objašnjava o tome kao sve i tri dana kasnije čovjek se ubio. To je to, već. A builder bude u situaciji, znači, dočeka ljetovanje, recimo. On ne može da poveže 10 dana, da ne misli šta će pojesti, da li propustio trening. Ti konstantno imaš očekivanje. Meni je makar drago što sam uvijek bio nedisciplinovan dovoljno da izađem iz svega ili da uzmem, kao što sam skoro uzeo par dana, brate, u divljini, da dođem sebi u šumi, znači, i to misli da će raditi svako par mjeseci. Napunim baterije, dođem sebi, onda mi je lako čupati teg. A čovjek koji nema svaki dan nešto čemu će se radovati, kakav je to život? Apsolutno. Jer to, kažu ljudi, imao je ženu, dvoje djece, brate, yes. Ja ne znam da li on uživa u svojoj djeci. Čovjek kad je u depresiji, on i u tome ne može da uživa. A ne brate, može, znaš, te odvaja od porodice koja te treba činiti srećnijim. Znaš ti, ima dosta bodybuildera, ja se znusam toga i onda se samo udaljim od njih. Znaš, kad ti bodybuilder kaže, brate, ja kad se ne pripremam, ne mogu nikoga da vidim, ne mogu decu da vidim, ne mogu ženu da vidim. E, meni je to bilo kraj krajeva, jel, pazi, ti to puno govori o toj osobi. Ja sam moju decu vodio na moja takmičenja. Znači, kad već imaš decu, pre svega si prvo otac, suprug, pa tek onda bodybuilder. Oni, ti si to izabrao, ali ako svi trpe pored tebi, ako ti ne možeš svoju porodicu da vidiš, što ti kaže, ako ti ne nađeš sreću, nečemu da se raduješ, što ti kažeš, on sigurno nije onda ni provodio vremena sa decom i nešto i da to, mislim, onda je to kraj krajeva, mislim, to je teško dno, mislim, to je, znači, definitivno destruktivan sport,
i veoma je bitno da ljudi gledaju tvoje postove, da čitaju tome, da pronalaze ne samo to, ako već vide da sami istraže na YouTube-u, da nalaze neke knjige. Vrati, znaš šta moram opet naglasiti, da ljudi ne gledaju samo tu crnu stranu. U ovoj pauzi od Balkanskog, lično je moj primjer, živio sam toliko kako ne treba, znači da samo sračunam tih par godina koliko je na nos prošlo, znači nemam šta da lažem ljude. I meni je veliki motiv bilo, želim da se vratim bodybuildingu, ali ti kad živiš tako, ti si, brate, nemotivisan, ti ne možeš da zagrizeš na treningu, ne možeš ni da jediš. I sve vrijeme me vuklo, moram da riješim loše navike da bih opet bio nabildan. Ne radi ljudi, radi vas svi, već radi sebe, znači, zato što je to nešto što volim. I znači, meni je ovo došlo kao detoksikacija tijela. Znači, što je malo, da kažem, primjer van šablona, ali sam vidio koliko bodybuilding može da ti razvije, brate, i karakter da nekad prekineš sa nečim, da si jednostavno, to je jedina stvar na ovom svijetu koja mene može natjerati da jedem brokoli i špinat, brate. Jeste. I kuvanu piletinu ako bude trebalo, znači. Da. Ništa drugo me ne bi moglo natjerati na to. E sad, ključ je balans. Ne vidim sebe da sam konstantno ulom. Da konstantno ulažim samo u to. Spomnjao sam ovog Tomislava Damjanovića, dečko je mogao biti pro i nositi na sebi tonu mišića, ali on jednostavno nije izdržao taj pritisak koji je nosio sport. I zadavao se previše. Takvih primjera je mnogo. I meni je cilj, na primjer, ne moram biti najbolji na svijetu. Dajem da napredujem, da sam bolji nego prošli put, da napravim formicu. Pravim taj sport radi sebe u svom svijetu, znači, ako se ljudi opsednu da moraju da pobjeđuju, da moraju da budu najbolji u tome, znači, ljudi koji su najbolji u nečemu imaju mnogo stvari u kojima su nikakvi. Jer je taj ulog energije onemogućuje da na drugim poljima naprave bilo šta značajno. Da. Imaš li ti neka pozitivna iskustva da kažeš nešto što ti je sport usadio, što ti je dao? Možete zamisliti sad, na primjer, da si zaposlen negdje 8 sati, recimo, u nekoj kancelariji. Pa ne, definitivno tu slobodu i disciplinu. I ovaj, mnogo toga, bodybuilding mi je otvorio mnoga vrata u životu. Mnoga vrata mi je otvorio u životu. Nadam se da nisam puno oštetio svoj organizam. Ja već duže vreme radim ovaj autofagiju, znaš. Ne jedem po 18 sati svaki dan, već duže vreme. Išao sam najviše 72 sata bez hrane. Ja ne znam da li sad imam i 90 kg, možda nemam ni toliko. Nemam vagu kući. Ali jako se dobro osjećam, imam energiju isto kao kad sam bio tinejdžer. E, to mi se najviše sviđa. To mi se povratilo i ne moram da spavam puno. To je meni bilo pre. Ja ustanem ujutru, ja ne znam gde sam, ne mogu da se povratim 2 sata. Ja ne pijem kafu, ne uzimam nikakve stimulanse, više nikakav kofein. I ustanem ujutru, totalno sam spreman, kao klinac nekad što sam bio. Znači, to mi se vratilo i jako sam srećan zbog toga. Teo sam tebe da pitam nešto, samo da kažem prvo, da je bio ovaj klasik bodybuilding u moje vreme, možda bi ja i išao na klasik, jer ja sam video da moja konstitucija to ne odgovara, da ja stavljam toliko težinu i to. I znam da je isto Jay Cutler rekao, kaže, on njemu se nije svidelo to što je on morao da izgleda toliko i da ima 300 poundi, kaže, u off-sezonu. Kaže, ali je sve dao maksimum i uspeo je da zaradi nešto i da izađe iz toga koliko toliko, mislim, zdravi sve. I po tebi, kad se skupi sve, kad oko jednog čovjeka sve, ko je po tebi najbolji builder svih vremena? Uspešnosti, po nagledamo samo tijelo i sve. Ne, tijelo, znači kompletno sve. Pa, brate, Arnold je mnogo inspirativna priča. Čovjek koji je imao na slika s 13 godina, što je slikao onim IBB gaćicama, već tad je, znači, vidio sebe, znao je šta želi da napravi. Ostvaruje bodybuilding sam, znači, svakog bildera. Znači, i ne samo to. Prva je, da kažemo, harizma koja je iznijela taj sport, koja je približila bodybuilding ljudima. Zatim, šta je sve uradio kao glumac, recimo, razlog je vjerovatno zato što sam ušao u bodybuilding, jer sam i odrastao na drugačijim filmovima, znači, Stallone i Arnold. Da. I utjecaj kroz politiku vidio sam da je u Kaliforniji, na primjer, bio ogromni disclaimer u McDonald'su.
za neke teške metale i neke toksine koje sadrži hrana, da se jednostavno borio, da kažem, da promijeni sistem na bolje, ali se mora i tu vidjeti da je to čovjek koji je bio egomanija, koji je ta karijera vozila stalno, i ali opet ne tražimo sveca, znači. Tom Plac mi je jako inspirativna ličnost, jer vidimo da je zadržao, da kažemo, taj bedar duh i pozitivu neku. I sve te godine dok sam gledao te njegove vide, vidio sam neku mentalnu jačinu u čovjeku, koju nisam vidio kod većine drugih bildera. Ima različitosti. Ja bi izdvojio Lee Henija. Samo malo, draga, ne čuješ se. Nema zvuka, jel čujete vi, Dragana? Ja ne čujem ništa, Dragana. Meni nikako. Brate, nikako ne čujem. Ajde, opet ćemo. Jel se čujemo sad? Sad te čujem, brati, savršeno. E, super, ja ne znam, mi smo malo odužili, ja mislim, ja nemam ništa da radim, ne znam ti. Brate, okej mi je, još 10 minuta da zaokružiš. Tako, da. Ja sam teo da kažem da je po meni Lee Haney jedan pravi atleta u bodybuildingu što se tiče. On je nevjerojatno pobožan, sa ovom ženom je od srednje škole. Druga stvar, čovjek se penzionisao sa 31 godinom. Savršen sam bio, da. 8 Olimpije, 31 godinu. On je mjesec dana posle Olimpije, on je u novembru, mislim, punio 31 godinu. On je osvojio 8 Olimpije, izašao iz toga totalno neoštećen. Nije hteo, vidiš, kada su pitali Flex Willera i sve ostale, kaže da se 92. vratio, da bi pobedio Doriana, kaže definitivno bi ga opet pobedio. Znači, Flex Willera i Doriana, što je nevjerovatno. Imao je neko posebno karizmatično tijelo, na uzani struk, i ispratio evoluciju 80-ih, od početaka stražu, jednostavno je atrofirane zadnje lože, pa onaj rast, i da je bio na tom talasu rasta 92. i 3. 4. 5. sve te promjene u hemiji, u protokolima koji su prerasle te bildere, vjerujem da je on mogao vladati, znači promijeniti tu cijelu istoriju. Ali upravo primjer da je imao još 5-6 olimpija, da li bi imao šta od života dalje. E to. Ali nažalost, taj čovjek, savršen olimpijac, ali premalo spominjan. Jednostavno, kao da nema dovoljno slave. Yes, mene je uvek čudilo, on je nikakvu publicitet mu nije davan toliko kao drugim bodybuilderom, čak i manje uspešnim od njega su imali mnogo veći publicitet nego on. Meni je to bilo jako čudno, ali toliko prizeman čovjek, toliko je nevjerovatan lik. Skrenuo sam nešto s uma, teo sam za kraj još nešto da kažem. Pričali smo oko
Hoću da kažem to, na primjer, dve stvari. Prva stvar, bit ću jako kratak. Jeste ovo što ovi sad vidiš, ove vigane, vigane bodybuildere. Sad je izašlo u javnost, pošto oni ovdje uzimaju neke substitucije za meso. Znači nije meso, ali kao meso. Kao prave te burgere, to sadrže visoke količine proteina. Oni su izračunali da 200 grama tog navodnog mesa sadrži 40 miligrama estrogena. I nevjerovatno je štetno za zdravlje, a oni i dalje promovišu to vegan, vegan, vegan. Znači, opet je zdravije jesti meso nego tu neku kao navodno vegan hranu. Druga stvar, pošto se, što sam htio da napomenem, jeste to kad sam bio u dodiru sa tim ljudima koji su radili te steroide i to, jeste da danas u tim steroidima koji se masovno proizvode, može da se nađe i teških metala, bakterija svega. Bakterija svega. Zato ja sad ću da pokažem tima koji prate, može na Amazonu da se poruči jako jeftino. Možda košta 5-6 dolara od 10 dolara. Razne, samo istražite koje su najbolje. To su ovi filteri. Aha, dobro. Filteri. I ovaj jedan filter, on se navrne na špric i prečisti 10 ml ulja. Brate, znači, hvala ti što si mi rekao za to. Znači, ovo je ljudi, mnogo bitna informacija. I riješi teške metale, jel? Sve. Znači, zadržava teške metale, bakterije, kaže da je ljudski DNA nađen u nekima. I mislim da je hemija 90-ih koji su uzimali ljudi... Daleko bolja, da. Daleko bolja nego ova danas. Danas ova deka što je Robinson tražio, brate, prvi moj ciklus, jedna ta grčka je bila nedeljno. To je kidalo. Posle sam probao, uznao bijal nedeljno kad su mi podvaljivali neki, znači ne radi. Ili trebalo je duplo za isti efekt. Jeste, upravo si. Zato ja kažem i svim mojim klijentima i to, jako jeftino na Amazonu možda se nađe, mogu da se nađu i veći. Ide jako sporo, treba nekih, možda, pa šta znam, 10-15 minuta da se sačeka, da se to filtrira. Ali je jako pomaže. Meni je to, taj Rus rekao, ja evo i dan danas ja imam to kod sebe, ovdje moje klijente, ovdje njima svima savjetujem da to rade. Znaš šta, gomila njih dođe, kaže, brate, vidi ovo crvenilo, sve mi se upalilo, pa ga seku, pa vade gnoj i to. Ovo će definitivno da promeni se, znači nema bolova, nema crvenila, nema gnoja. Koliko god da vam neko kaže, ovo je dobro, za svaki slučaj prečisti, jer, na primjer, danas ovi... Koliko vakcina, god da mi pazimo, na primjer, u par godina moraš naletiti na teške metale u hemiji danas, znači sve stuge labori. Jeste, ljudi ubrizgaju, dobiju temperaturu, dobiju to crvenilo, sve, možda je neka bakterija to, ali kažem ja svima apelujem jako jeftino, znači 10 ovih košta nekih 5-6 dolara. Znači 5-6 eura, ali stvarno se isplati. To baš pošalji mi link na inbox, brate, da okačimo na story. Hoću, poslaću ti. To je to, Nita, Saša, hvala ti puno. Malo smo se zadržali. Hvala i naravno, puno, nadam brate, se da smo ljudi... Oduševili smo informacije, ismio sam se, brate, priča je bilo, znači, za filma. Pa nadam se da se ljudima htjelo, nemam šta da krijem, jebi ga, znaš, ja sam, pre dok sam to sve držao u sebi, sve to, znači, bilo je kao, sad ću nekom da kažem da sam uzimao Sintol, da sam probao ovo, da sam uzimao velike doze, naravno, da sam uzimao šta da krijem i... To je to. Ništa, hvala tebi što si mi zvao da pričam ovdje, baš mi je drago da... Za tobom sam otvorio da kažem neku seriju podcasta i nadam se da ćemo se opet družiti. Nadamo se, bit ćeš dobri. Imamo onu temu što si spominjao. Jeste, drugi put ću ja da zapišem šta hoću da kažem, pošto ovako se nekad pogubi pa mi skrene suma. Ljudi se oduševljeni, to je bitno, brate. Da, to je najbitnije. Nešto smo upravo veće i dali informaciju više. Da ljudi izvuku neku informaciju što je za njih bitna i neka karika možda im je falila pa će sada lakše sklope kockice. To je bitno. Da. Važi, Savaj. Hvala ti.
Da, hvala ti, pozdravljam te, pozdravljam sve ljude koji su gledali, koji su ovo i tako, pa do sljedećeg čujenja ponovno. Gay bodybuilding sljedeće, evo. Da, da. Gema. Da. Važi, Sale, sve najbolje ti želim. Ažbet, vidimo se. Ljudi, laku Vidimo noć. se.